To je tvoje pravo da voliš i da bivaš voljen. Za početak od samoga sebe. Nemojte nikad zaboraviti taj ključni. Dobar, motivacijski govornik, nije bitno. Koji kaže, svaki put daje isti test ljudima. Kaže, ok, uzmite papir i napišite stvari koje volite. I onda ih pusti 10 minuta i kaže koliko je vas stavilo sebe na tu listu. Koliko vam trebalo vremena da se sjetite staviti sebe na listu stvari koje volite. E, to je to.